Za vreme radnog vremena sretne žena svog muža sa cvećem u ruci i besno ga pita: kome nosiš to cveće? Pa, sekretarici. Žena poludela, viče na muža: a tako, sekretarici cveće, a ženi kurac. Muž sleže ramenima: dobro, hoćeš ti možda cveće? Muž kaže: već 18 godina, šta god ja da kažem ti mi ispravljaš. A žena će na to: 20 godina, dušo, 20. Dođe muž kući pijan. Žena mu opali šamar i kaže: hoćeš još da piješ? Muž ćuti. Žena mu ponovo opali šamar: hoćeš li još da piješ? Muž i dalje ćuti. Žena mu i treći put opali šamar i opet pita: hoćeš li još da piješ? Pa dobro, sipaj još jednu kad si navalila toliko. Žena: tačno sam kao pepeljuga, samo kuvam, perem, peglam. A muž odgovara: kad si sudala za mene, fino sam ti rekao, bit ćeš kao u bajci. Pita muž ženu: šta bi ti voljela da sam ja? Kalendar, odgovara žena. A, da bi me gledala svaki dan. Ne, nego da bi te menjala svake godine.